jedeš malo kalorije, trudiš se danima, nedeljama, a onda staneš na tu vagu i ona kao da ti se smeje u lice, pokazuje isti broj već nedelju dana. Osjećaš bes, frustraciju i onu staru, dobro poznatu želju da pojedeš bilo šta što ti padne pod ruku. Ali sačekaj, udahni duboko, odgledaj ovaj video i odluči šta ćeš uraditi u narednom periodu. Jer ja sam Marija Bandin, medicinska sestra koja je smršala 35 kg i posle 2 decenije bezuspešnih pokušaja, jojo efekata i ostalih izazova koji se javljaju na svakom putu mršavljenja, znam kako da naterate svoje telo da krene da mršavi, a da se pri tome ne mučite jako. Tako da, pre nego što bacite tu vagu kroz prozor, želim da vam kažem ono što sam ja naučila na najteži mogući način kad sam mršavila ovih 35 kg koje sam sad smršala. Danas ćemo otkriti zašto vaše telo štrajkuje i podelit ću s vama 3 konkretna koraka koja vas mogu dovesti do cilja bez mnogo muke. Zato ostanite sa mnom do kraja videa, jer ćete saznati na koji način da krenete da mršavite. Ako želite da razumete biologiju svog tela, da poboljšate i unapredite svoje zdravlje i da smršate bez mnogo muke, zapratite ovaj kanal, jer ovdje ćemo obrađivati teme koje vam retko ko priča i koje su na meni proverene da rade i da možete konačno da otpustite višak svoje težine i da se osjećate sretno i zadovoljno. Kao bivša medicinska sestra sa 15 godina iskustva rada u bolnici, jako dobro znam kako stres utiče na telo i zašto telo pod stresom ne može da gubi materije, ne može da gubi kilograme. Jer svaka restriktivna dijeta je stres za organizam. I telo ne zna da li ste vi u nekoj kriznoj situaciji u gladi ili želite da izgledate bolje u farmerkama. I automatski se luči kortizol, hormon stresa, koji jako voli da zadržava vodu, a ta voda koja se zadržava je ono što ne valja i što može da vam napravi još veći problem u vašem metabolizmu. Kada duže vreme jedete jako malo kalorija, onda ulazite u proces adaptivne termogeneze. To se tako zove u medicini. A šta to znači? To znači da se vaše telo adaptira na manju količinu materija i krene da štedi. Krene da zadržava vodu i krene da zadržava svaki gram tog sala, zato što misli da ste u nekoj kriznoj situaciji i čuva materije da bi mogli da preživite duži period bez dovoljno hrane kao rezervu za preživljavanje. Pored toga, luči nam se i taj hormon stresa, kortizol, koji vezuje tu vodu i moguće je da vaše salo se i topi u nekom određenom procentu, ali vaša vaga ne pokazuje manji broj zato što kortizol zadržava tu vodu i umesto tog sala dolazi do nakupljanja vode koja je teška i koja vam stagnira kilažu i pitate se šta se sad desilo. Moja priča o tome kako sam ja saznala da moram da opustim svoje telo i da moram nešto da uradim drugačije, a ne samo da brojim kalorije, je bilo kad sam u sredu, pre Exit festivala, koji se tradicionalno preko 20 godina održava u Novom Sadu. To je bio najavljen kao zadnji Exit festival u Novom Sadu. I ja sam onda želela da izgleda malo bolje u tim farmerkama i 3 nedelje vaga je stajala na 112 kg.
Ja sam se osjećala očajno, radila sam sve što je potrebno. Jela sam oko 1000 kalorija i vežbala sam koliko god sam mogla sa tom kilažom, pošto sa takvom kilažom ne možete da radite bilo kakav intenzivni trening i zbog vašeg zdravlja i zbog vašeg srca nemojte se opterećivati sa nekim kardio treningom ako imate ogroman višak kilograma. Nisam ja radila sad neki kardio trening, ali sam gledala da budem što aktivnija i jela oko 1000 kalorija dnevno i 3 nedelje nisam smršala ni gram. I onda sam rešila da smršam na sasvim drugačiji način i da totalno promenim strategiju. Rekla sam neću više da se merim, ta 4 dana opustit ću se, ići ću da slušam muziku, da budem zadovoljna kakva god da sam, imam toliko kilograma koliko imam, šta ja sad da radim? Želim da prisustvujem poslednjem Exit festivalu na Radinskoj tvrđavi i tako sam promenila strategiju i naučila na koji način može da se smrša bez muke i uz veliko uživanje. Jer sam zaista mislila da sam ja neki medicinski fenomen koji jednostavno ne može da smrša. A onda sam u tim danima povećala kalorije, opustila se na festivalu i za 4 dana ja sam imala 2 kilograma manje. To je bio neverovatan napredak, a taj napredak je došao sa 0 truda. Apsolutno se nisam trudila. Baš sam uživala u sva ta 4 dana, maksimalno sam bila opuštena i ništa nisam radila što bi bilo normalno da se radi u dijeti ili barem su nas tako naučili da je normalno da brojimo kalorije, da se više krećemo, da pijemo više tečnosti i tako to. Ne. Ja apsolutno nisam ništa od toga primenjivala i sad ću vam dati 3 koraka koja će vas dovesti do cilja kako sam ja provela ta 4 dana i kako sam pokrenula metabolizam. I evo vašeg akcijnog plana već za sutra. Ujutru kad ustanete, uzmete pola litre mlake vode, malo soli i pola limuna, nacedite pola limuna u to i to popijete odmah ujutru čim se probudite. Ta voda će napuniti vaš organizam sa tečnošću, ta sveža tečnost će krenuti da se upija u vaše ćelije, a stara voda će krenuti da se izbacuje, tako da ćete odraditi detoks. Sa tom malo soli dodali ste sebi elektrolite koji su vam neophodni za metabolizam i dodali ste C vitamin i ukus, to jest malo kiselosti od tog limuna, što vam odmah daje to neko osveženje i odmah ujutro ste uradili ispiranje vašeg organizma i mali detoks koji je jako važan da bi telo se opustilo, da bi imalo dovoljno tečnosti, da bi imalo dovoljno elektrolita i C vitamina i da bi krenulo da radi normalno. Drugi korak je proteinski fokus. Zaboravite sve dijetalne verzije doručka i doručkujte proteine. Jaja, sir, riba, sve to što sadrži jako puno proteina je jako dobro za doručak, zato što ćete na taj način da odradite termički efekat hrane. Proteini zahtevaju ogromnu energiju za varenje. I na taj način ćete pokrenuti sagorevanje vaše energije, to jest nagomilanog sala, a proteini koje ste pojeli će se upijati u vaš organizam i hraniti vaše mišiće, tako da će vam mišići biti zaštićeni, a vi ćete mršaviti, topit će se to salo zbog energije koja je potrebna da se proteini svare.
Na taj način ćete maksimalno pokrenuti svoj metabolizam, zato što većina ljudi koja ima problem sa viškom kilograma, u stvari ima problem sa usporenim metabolizmom. I treći korak, a ne najmanje važan, je da sutra nema vage i nema teških treninga. Obećajte sebi da barem 4 dana nećete stati na vagu i ta 4 dana nemojte se izlagati velikom fizičkom naporu, nekom kardio treningu ili tako nečemu, nego šetajte oko 45 minuta do sat vremena i to nek bude dugačka opuštajuća šetnja. Ako imate psa, naravno možete povesti svog psa sa sobom, on će vam biti zahvalan na jednoj ekstra dugoj šetnji. Ako nemate psa, pa možda ga možete i pozajmiti, a možete se šetati i sami, naravno. Što da ne. Svakako će ta duga šetnja da snizi vaš kortizol i telo će krenuti da se opušta i da otpušta materije koje su mu nepotrebne, jer će metabolizam raditi normalno. Zato, dragi moji, mršavljenje nije samo matematika sabiranja i oduzimanja kalorija, to je biologija i psihologija. Vaša vrednost nije definisana brojem na vagi, vaša vrednost je mnogo više od toga i vi ste neko ko se bori za svoje zdravlje, za svoj mir i unutrašnji sjaj, a na ovom kanalu ćemo naučiti kako na najlakši način da transformišemo svoje telo i da probudimo taj unutrašnji sjaj. Jer ovo nije još jedan kanal o mršavljenju. Ovo je kanal baš u tom buđenju unutrašnjeg sjaja. Pišite mi u komentarima kakav je bio osjećaj posle onog jutarnjeg koktela. I tu sam da vas podržim, jer ja sam prošla svaku prepreku na putu mršavljenja. Ako vam je ovaj video značio i znate nekog kome bi ovaj video značio, podelite video, lajkujte ga naravno i zapratite kanal, ako to već niste uradili, a vidimo se u nekom novom videu koji može da vam promeni život.